Hej, devojke, mogu li ja da se slikam pred kulauta, molim vas? Pa, samo ako se fotkate sa nama, učitelju Mike. Sir! Učitelj Mike je jedan od njih. Svi se motaju oko automobila. Da, svi se zbog toga druže. Baš tako, šepure se kolima. A čime bi to mogli mi da uradimo? Pa ništa, mi smo već cooler, smo košarkaši. Ne, momci, treba nam naša cool stvar. Pa imaju auto kao svoju cool stvar, mi nemamo ništa. I nama treba nešto cool. Pa već imamo cool devojke. Da, ali trebaju nam nove da bi se pokazali bili još više cool, razumete li to? Haha, gde ćemo da ih pronađemo? Možda košarkašice, Mačići ili Ashley? Oni nam ne odgovaraju. Da, no, dođi kod nas. Vau. Zdravo, Stella. Kako ti se svidela fotografija pored auta? Stvarno je cool, ali moramo o nečemu važnom da razgovaramo. Dve nove devojke dolaze na akademiju i ja ne želim da ih uzmem. Gledajte. O, možda je to samo takav stil, da? Ne dopada mi se njihov stil. Naša akademija nije mesto za ovakav stil. Čekaj, povećaj mi. O čemu se onda raspravlja? Momci, dolaze nam devojke. O moj bože. Košarkaši, šta mislite? Jedna crvenokosa, druga plavuša. Pa, nije loše. Nije loše? Učitelju Mike, ne znam šta da im kažem, već su popunile odgovore. U redu, momci, evo ideje, znam gde da nađemo devojke da budemo cool. Šta da nisi možda mislio na ove? Da, one su baš iste visine kao i mi. Momci, to nam treba, devojke koje su iste visine i koje imaju upečatljivi izgled. Ali one još nisu stigle, gde da ih pronađemo? Jedna je ovde, a druga je tamo. Smile? Svakat? Objasni nam detaljnije. Kiril, šalim se, ne želim da se pretvaram da sam devojka. Mislim da shvatam. Niko neće znati da vam smile, a da si ti zakat. Učinit ćemo da izgledate kao devojke. To je sjajna ideja. Uhvatit ćemo te za ruku i reći, zečice, imamo nove devojke. Da. Dođavala. Uradimo to, dađu ti $100. Okej. Hajde već jednom pristani. Moramo da ubedimo Smajla. On će se sigurno složiti.